Islamski konvertit Sabahudin Žujović, rođen kao Miloš, pogodio je strelom u vrat žandarma Miloša Evremovića, koji je obezbeđivao ambasadu Izraela. Žujović je u napadu i sam strada, dok se ranjeni Evremović uspešno oporavlja. Napad je označen kao teroristički, a u toku je potraga za više drugih terorista. On je samostrel kupio dan pre ovog terorističkog akta, znači 28. U radnji u Zemunu. Ja sam rekao ljudima iz policijske uprave u Beogradu da idu u tu radnju i da praktično sprovedu mere protiv tog što su prodali, ali sam dobio odgovor da, a to piše i u deklaraciji, da to oružje spada u takozvanu kategoriju D oružja, za koje nije potrebna dozvola nadležnih organa da se kupi. Znači, za 6.900 dinara je kupio taj samostrel kojim je mogao da ubije žandarma. Zato takve gluposti u zakonima koje pišu, to pod hitno mora da se menja. Mora da se uskladi sa realnim životom. Više hiljada ljudi okupilo se u Loznici u znak protesta zbog najave o otvaranju rudnika litijuma. Kompanija Rio Tinto umeđu vremenu nastoji da opširnim pismima demantuje svaku reč kritike na svoj račun, a državni čelnici da je maksimalno podrže. Ako vi možete da dovodite Rio Tinto i da se ponašate kao lobista, kao PR Rio Tinta, najviši naši ovi državnici i predsednica vlade, ovi predsednik države, ako to nije izdaje, onda ja stvarno ne znam šta je zaista izdaje. Posle nekoliko desničarskih skupova, policija je zabranila festival Mirdita Dobar dan. Jedna od organizatorki, Sofija Todorović, dobila je preteće pismo i paket sa odsečenom svinjskom glavom. Sarajevski pisac i glumac Feđa Štukan deportovan je u Bosnu i Hercegovinu, pošto mu je navodno iz razloga nacionalne bezbednosti na beogradskom aerodromu zabranjen ulazak u zemlju. Ja mislim da je razlog inače mog maltretiranja tamo knjiga, a moje pojavljivanje na prošlogodišnjim demonstracijama protiv nasilja u Beogradu je zapravo jedna kapljica koja se čekala da se nešto pokrene, jer imam osjećaj da je ta knjiga već dugo boli ove nacionaliste. Mislim, boli ona nacionaliste i ovde i u Hrvatskoj i u Srbiji, ali da se tamo čekalo nešto da se to ocrni i da to krene u nekom tom pravcu. To je jednostavno čovek koga je Aleksandar Vučić ufiksirao kao nekoga koga će progoniti i na čemu će pokazivati mišiće. Kao pokaznu vežbu i za region i za građane Srbije. Znači, mislim da je stvar totalno lična, da je mogao biti neko sasvim drugi, desilo se da je to Feđa Štukan. Uprkos najavama, Aleksandar Vučić i Albin Kurti nisu se sastali u okviru dijaloga o normalizaciji, ali su imali bilateralne susrete s evropskim zvaničnicima. Neće čovjek da me vidi. Šta je dolazio? Otkud ja znam? Slišali? Ne, ja sam mrtav ozbiljan. Ja sam mrtav ozbiljan. Šta su vam rekli, zašto neće? Osim su vam rekli, ne, nije spreman na sastanak sa mnom. Kaže, nastavit će glavni pregovarač, zvanični odgovor je bio, nije spreman za sastanak sa mnom. Sad, da li nije spreman, da li nije hteo, nije smeo, mnogo sam ugadan, ovakav sam onako, otkud ja znam šta sam, ali nije hteo čovjek da se sastane. Posle nerešenog rezultata u meču sa Danskom, Srbija je zauzela poslednje mesto u grupi i ispala iz daljeg takmičenja na evropskom prvenstvu u fudbalu. Distopija je njihov opis, antiutopija, sve naopako. To je opis njihovog rada i njihovog funkcionisanja. I ovo je samo ta jedna igrarija to. Dajte da mi raspravljamo o raznoraznim zezalicama i ako ne, mi moramo da izmislimo događaje oko čega ćemo se raspravljati. Moramo nešto nekog da uvredimo, moramo da nešto plasiramo, neku neistinu. Eto, ja mislim da je to modus operandi, to je način vladanja i ne treba na to da se pecamo. Mi samo trebamo da kažemo Srbija ide nadole. Srbija ide nadole. Vi ste zlo za ovu zemlju.
Oni su zlo za ovu zemlju.